U okviru manifestacije Obrenovačko leto ove nedelje najmlađi će moći da pogledaju predstavu Pepeljuga. Ovu predstavu za decu pripremili su glumci Obrenovačkog pozorišta. Vraćamo se u dvorište Obrenovačke biblioteke gde je utorak sa početkom 18 časova dramska grupa Sportsko-kulturnog centra Obrenovačkog pozorišta izvešće za naše mališane predstavu Pepeljuga. To su sve naši glumci, to su naša deca, naši članovi Obrenovačkog pozorišta i nadam se da će deca uživati u ovoj predstavi. Znači 18 časova dvorište Obrenovačke biblioteke. Ljubitelji klasične blues, jazz i rock melodije imaće priliku da uživaju u koncertu Obrenovačke grupe Blues Night Band. Sljedeći program biće u ponedeljak 19. koncert Blues Night Benda, naše kultne grupe koja svira blues, i taj koncert biće na otvorenoj sceni ispod platana kod Sportsko-kulturnog centra, početak u 20 časova. Posle jednogodišnje pauze, Obrenovčani su se uželeli kulturno-zabavnih sadržaja, tako da organizatori očekuju da će svi programi u okviru Obrenovačkog leta biti dobro posećeni. Programe Obrenovačkog leta su izuzetno posećeni. Mislim da se obrenovačka publika uželela, kultura uželela da pogleda svoje amaterske stvaraoce, uželela da pogleda dobre pozorišne, muzičke, dobre predstave svih žanrova, tako da očekujemo da tokom jula meseca u okviru Obrenovačkog leta imamo još više publike, a tokom avgusta meseca imaćemo zaista puno programa i tu nas očekuju neke iznenađenja. Manifestacija Obrenovačko leto trajeće do 30. avgusta, a ove godine programi se održavaju u gradskom parku, na trgu, u bašti pod platanima, u biblioteci Vlada Aksentijević, na banji i na Maloj Rabi.